Oho, to je izazov, velika, srednja i mala hrana. I ovog puta drugari su dobili Nutellu. O, kako mala slatka teglica. Sad ću probati ovu Nutellu. O, da, divno. Baš mi se sviđa. O, ideja. Uzet ću presu za Belilux, a stavit ću Nutellu unutra, a zatim pritisnuti. Juhu! Gledajte, izašla je čokoladna pasta. Jo, teglica se zaglavila, ne mogu da izvadim. Uspela sam. Tracy, ti si tako smiješna. A da, sad je mu red. Znate šta, ja obožavam Nutellu. Dobro što sam dobio srednju porciju. Imam čak i specijalnu kašiku za nju. Sad ću probati. O da, to je pravi užitak. Divno, mnogo mi se sviđa. Dovoljno, sad je mu red. Otvaram. Ona je tako ogromna, ne mogu da je otvorim. Jel se poklopac zalepio ili šta je bilo? Moram nešto da smislim. O, tačno. Uzet ću bušilicu i napraviti u poklopcu rupe. Da, tako je. Još malo. Odlično. A sada treba okrenuti ovu teglu. Ovo nije tako lako kako se čini, ali uspeću. Da, svaka mi čast. Gledajte, kako mnogo čokoladne testenine. Neverovatno. Hoću što pre da probam. To je preukusno, a meni se mnogo dopada. Martin, da li misliš isto što ja? Da, hajde i mi da probamo. Šta radite? Jesam vam dozvolila? To je moje. Pa dobro, ješću štapićima da vama manje ostane. Ovo je suviše ukusno. Dobro je što sam dobila tako mnogo. Oho, kako dugačka špageta. Ne mogu da se zaustavim. Šta se dešava? Kuda sve nestaje? Šta? Jill, jesi sve to pojela sama? Kakav stomak imaš? U šoku sam. Ja? A sad ste dobili Malteser s bombone. Stacy ima ogromnu porciju, čak i preveliku, ali ona sigurno ne želi da deli. A Martin ima srednju kanticu sa bombonama, a Jill je dobila najmanju kantu. Martin ne može. To je sve samo za mene. O, da, ove bombone su prelepe. Martin, hoćeš mi dati svoje bombone? Imala sam tako malo. Kako da ne? Ti sa mnom nisi delila. Tako da ću sve da pojedem sam. Bez tvoje pomoći, Jill. O, da, ove bombone su super. Znate šta, došla mi ideja. Preliću mlekom svoje bombone. Da, tako je. O, to je odlična kombinacija. Ovo podsjeća na cornflakes. Najbolji doručak. A ostatak hoću da sipam direktno u usta. Eto, sve sam pojeo. Ali jede mi se još. Mogu ukrasti malo od Stacy. Malo sutra, Martine. Ja ću sve da budem sama. A meni tvoja pomoć sigurno ne treba. O ne, sad će se sve srušiti. Mamice. Odakle mogu uzeti bombonu da se sve ne sruši? A šta ako ja to uradim brzo? O ne! To je bila loša ideja. Jill, to je dobra prilika da probamo. Šta to radite? Moram se ubrzati dok sve niste pojeli. Ona ima još. Šta radite? Ne, to su moje bombone. Prestanite. Da vidimo. Ovog puta imate kolu. Tačnije žele kolu. A Martin ima ogromnu flašu kole. Ona se tako smešno trese, pogledajte. A Jill je dobila srednju flašu. Obične, ali nije ni to loše. Dakle, Stacy počinje. Ona je dobila najmanje. Vrlo rado. Sad ću probati. O, kako je to ukusno. Fantastično. Jo, flaša mi izletela iz usta. Ups, i udarila je Martinovu flašu. Pazi malo, Stacy, za malo doboriš moju flašu. Izvinjavam se, slučajno sam. Hajde već brže jedi. Hoću ja da probam svoju flašu.
Stani! Zapravo ja sam sljedeća. Dođi kod mene, moja kolica. Sad ću te probati. O, da? Šta može biti ukusnije? Hoću da pojedem sve do kraja. Eto, to nije bilo teško. Ups, samo nisam stigla da sažvačem. I sad se ja tresem kao flaša. Martine, hvala što si me zaustavio. Konačno, sad je mu red. Ja sam tako gladan. Poješću sve do kraja, ali neću nigde da žurim. O ne, šta se dešava? Ja sam tako jako zaljuljao flašu da se ona sada trese na sve strane. Joj. Oho, flaša sigurno ne želi da je jedu. Ona se brani od svih vas. Brže hvataj, Martine. Ne mogu. Sad ćemo ti pomoći. Uspeli smo. A sada navalite. Čekajte, a vi zašto jedete? Ovo je moje kola. Marš odavde. Prelepo. A mi to nećemo tek tako ostaviti. Predlažem da uzmemo svoje. Podržavam. Daj nam. Obožavam žele. I obožavam kolu. A zajedno to je duplo zadovoljstvo. Najbolji desert na svetu. Super. Pošto su svi odlučili da uzmu sebi popače, onda se ništa ne može učiniti. Samo što se Martin malo razočarao. Ali što da ti radim? Trebao si brže da žvačeš. Vidi, Stacy je spremna da podeli sa tobom. Dobro, uzmi. Samo nemoj da plačeš. O da, baš ti hvala. A ovog puta ste dobili čokoladnu pastu sa ukusom KitKata. Ovako nešto sigurno nikada niste jeli. Stacy ima ogromnu porciju paste, Martin ima srednju, a Jill je opet dobila malu porciju. A Jill, možeš početi. Hajde, reci nam kako ti se dopada. Ok, sad ću probati. Da, to je super. Ništa ukusnije nisam jela. A ja ću da jedem kineskim štapićima. I jedva čekam da probam. Šta je ovo? Nešto neće. Ja nisam mislio da je to tako teško. Eto, sad mi se svi smeju. Šta da radim? Tačno. Mogu da namotam nudle na štapiće. Tako je. Gledajte. Sada imam ogromnu čokoladnu loptu testenine. To je baš ono što mi treba. Jako ukusno. Hej, skloni svoje ruke. To je samo moje. Znaš šta? Ipak mogu da ti dam nešto. Izvoli. Ti misliš da je ovo smešno? Pa nije. Ma daj, to je zaista bilo smešno. Ok, ne ometajte me i ja uživam. Fantastično. Da, ti jedeš tako privlačno. Ali sad si sav u čokoladi. Što? Zaista? Hvala što ste mi rekli. Sad ću sve dobrišem. Kako je sad? Jesam čist? Pa skoro. Dobro, sad je red. Moje pasta izgleda tako ukusno. Jedva čekam da probam. Prelepo. Drugari, da li mi zavidite? Tako je, znam da mi zavidite. Ali ja sa vama ne želim da delim. Ješću sve sama. Divno. Ja sam u slatkom raju. Ja znam kako da naučimo pameti pohlepnu Stacy. Jill, hajde da rastopimo njenu pastu fenom. Da vidimo šta će onda da radi. Hej, Jill, šta to radiš? Halo, imamo drugi plan. Da, tačno, izvini, malo sam se zanela. Da, hajde da je naučimo pameti. Kako ukusno. Čekajte, šta? Šta se dešava? Ne! Moja pasta se pretvorila u čokoladnu supu. Šta ste uradili? Koji ste vi, prijatelji? U stvari, znate šta? Došla mi ideja. Sad ću da prevrnem kantu i sva čokolada će se prosuti na vas. Ups! Ali sada svi mogu da probaju čokoladu. Da, to ja zovem sladak život. Prestanite, dajte meni malo. Ja sam već smislila prvo jelo, hoću lubenicu. Hajde da počnemo. Naravno, Vivian.
Meni je već pala na pamet ideja šta da uradim sa ovom velikom, sočnom lubenicom. Uzet ću nož. Zatim treba odseći gornji deo. Dalje uzimam blender. Umutit ću lubenicu unutra. Bravo, u kori. O, da. Super. Sada treba da prelijem naš sok od lubenice u flašicu. Kako teško. Da, tako je. Zatvaram i kapljem u vodu. Pogledajte, ispadaju prave džus bol kuglice sa ukusom lubenice. Super! Spolja je stiva obloga, a unutra ukusan lubenični sok. Sad ću sipati sve džus bol kuglice nazad u koru lubenice. Zatim dodajem malo belih kuglica. A posle treba preliti sve fantom. O, da. Toliko će biti dovoljno. Odlično. Zatim ubacujem slamčicu i ukrašavam sve suncobranom. Bako, kod mene sve gotovo. A šta je kod vas? Ja imam jedan dobar recept. Za početak treba dobro potresti lubenicu. Sa svom snagom, da. Tako je. Unutra je lubenični koktel, a njega treba preliti u činiju. Kako teško. Uspela sam. Sada uzimam različite bobice i voće. Kakav miris. Stavit ću sve u praznu koru od lubenice. Divno. Zatim ću uzeti moj domaći med. Ja ga obožavam. Zalivam sve bobice. Treba mi što više meda. Divno. Sada zamrzavam sve sprejom za hlađenje. Odlično. Posle treba odseći koru sa strane. Hajde da vidimo naš presek. Da. Ispalo je super. Ja još ništa nisam smislila. Moram se ubrzati i hitno nešto smisliti. Za početak razbit ću lubenicu. Uspelo mi iz prvog puta. Sad ću očistiti lubenicu i izvaditi svu unutrašnjost. Spremna sam da pojedem sve to. Da, to je jako ukusno. To nije bilo lako. Prejela sam. Sada vadim čajnik. Unutra stavljam čokoladu. Zatvaram i čekam. Čokolada je već meka. Može da se otvara i sipa u koru od lubenice. Da, kako lepo curi. Iscedit ću sve čokoladice da bih popunila cijelu polovinu lubenice. Da, super. Da, divno. A sada otvaram Skittles bombone. Sipat ću i njih u lubenicu. Da, cool. Posle ću uzeti žele medvediće. Sipat ću ih u čokoladu, tako je. I promešat ću sve. Kako to privlačno izgleda. I sama bih sve pojela. Ali to je za moju sestru. Ostalom, Vivian, možeš da probaš. Wow! A vi ste to sve uradili za mene? Ja sam tako srećna. Hoće da probam ovaj koktel? Ima mnogo džus bol kuglica. Super! Sviđa mi se. Pogledajte kako pucaju. Idemo dalje, šta još ima? Opa, to liči na žele. Probat ću. Baš ukusno. A to je nešto čokoladno. Sad ću probati uz pomoć kašike. Čokolada. Obožavam. Ali ko će pobediti? Niko. A vi niste ispunili moju želju? Ja sam htjela lubenicu. Pravu lubenicu. Da. Šta znači trebala ti prava lubenica? Pa što nisi odmah rekla? A sada ja hoću huba bubu. Hajde, smislite nešto za mene. Ja već znam. Sad ću. Evo, našla sam žvaku. Evo je huba buba, hoćeš? Što? Ne, ja
hoću okruglu hubabubu. To je važno. Kakva šteta? Dobro, ali mogu popraviti to. Dakle, sipat ću svu žvaku u činiju. A sada treba rastopiti nju. Ja imam fen. On će mi sigurno pomoći. O, super! Pogledajte kako žvaka postaje tečna. A zatim nju treba preliti na dasku. Da, tako je. Sačekat ću kada se ohladi i seći je na dugačke trake. A zatim ću uviti sve trake u rolne. Eto, sad sam napravila baš ono što hoće Vivian. Cool, svaka mi čast. A ne baš, ja sam smislila nešto bolje. Dakle, uzet ću paradajz i staviti ga u mikser. Zatim je potreban sok od paradajza. O, uspelo je. Svaka mi čast. Sipat ću sve to na plet i ravnomerno rasporediti. Da, a vreme je da se stavi u rernu. Tako je. Ostalo je malo sačekati. O, već je gotovo, a može da se vadi. O, kakav miris. Lepota. I seći ću to sve na trake. Pažljivo. To je to. A sada trake treba da se uviju u rolne. O, divno, divno. Dobila sam paradajznu žvaku. Šta može biti bolje? Ukrasit ću je i to je to. Ovo liči na paradajz. Ha. Da, ali to nije to. Ja ću pokazati šta treba uraditi. Važno uzeti marshmallow, sipat ću ga na tiganj, a zatim istopiti. Tako je. Treba nam tečni marshmallow. Odlično. Zatim uzimam zmajevo voće. Njega ću iseći na komadiće. O, kako lepo izgleda. I dodajem to kod marshmallowa. Zatim ću sve promešati. A posle, gotov sloj žvake prebacujem na dasku. O, pogledajte kako lepa boja. Ostalo je samo da se iseče na trake. A sada najvažnije. Sastaviti rolne. To je to. Uspelo je. A Vivian, možeš da probaš prijatno. Vi ste se tako brzo snašli. To je cool. Probat ću prvo ovu roze žvaku. O, kakva je? Marshmallow, sviđa mi se. O, šta je dalje? O, kako neobična žvaka. Probat ću. O, ona je od paradajza. Fuj, odvratno. Gdje? Ostalo je da se proba žvaka moje sestre Nicole. Izgleda kao Huba Buba i ukus je super. Da, to je baš ono što sam htjela. Pobedila je. Nicole, da, čestitam. O da, znala sam, moja prva pobjeda. Juhu. A sada hoću prženo jaje, jel može? O, naravno, Mila. Dakle, ja ću uzeti papriku iz moje bašte i seći ću je na kolutove. Tako je. A sada stavljam to sve na tiganj. I uzimam jaje. Razbijam u svaki kolut paprike po jedno jaje. Ovako. Kada jaje bude gotovo, onda ga prebacujem na tanjir. Eto, tako je. Šefe, šta to radite? Zadatak je jaje. Ja imam svoj pristup. Ja sam odlučila da napravim tortu. Sastavit ću i premazati kremom. Da. A sada otvaram teglu Nutelle. Sipat ću odozgo. O, da, kako lepo curi. Svaka mi čast. A svi vole Nutellu, jel da? Zatim mi treba šlag. Sipat ću ga preko. A sad je na redu konzervirana breskva.
Stavit ću je u sredinu. Da li vas to podsjeća na kajganu, jeli? O, nije loše. O, šta to radiš? Kako ukusno! Ja obožavam šećernu vunu. O, pala mi je na pamet ideja. Napravit ću kajganu od šećerne vune. Eto, tako. Uspjela sam. Vivian, probaj! O, da, naravno. A hoću da probam prvo tortu. Izgleda super privlačno. I miris je super. Probat ću. O, ovo je preukusna torta, ali od jaja ovdje nema ništa. Okej, hajde da probam sad ovu kajganu u paprici. Podsjeća na cvetiće. To je super ukusno. Da, sviđa mi se. Ali ostala je još ova kajgana. Ona stvarno liči na oblak. Probat ću. Wow, pa to je šećerna vuna. Zanimljiva ideja. Ali pobedu ipak dajem Bagi, da. O, meni stvarno, kako neočekivano. Hvala, Mila. Hajde, sigurno ću imati sreće. Hajde, aparat, nemoj me izneveriti. Želim nešto ukusno. Skittles, da. Sreća je danas na mojoj strani. I meni se mora posrećiti. Želim nešto ukusno da bi mi Mija zavidjela. Hajde, hajde, molim te. Šta? Hrana za mačke? To nije ono što sam očekivala. Tako ti treba. Ne, dobit ću nešto ukusno. O, magično dugme. Hajde da pritisnemo. Jo, šta se dešava? Evo mojih gostiju. Drago mi da vas vidim u challenge-u. Pa, vreme je da pritisnete dugme. Ja biram naranđasto. Odličan izbor, Jennifer. Šta je na tabli? Nutella. Da, stvarno ti se posrećilo. Dobila si celu kantu Nutelle. I to je sve tvoje, Jennifer. Jao, kako lepo miriše. To je Nutella. Ovaj ukus neću pomešati ni sa čim. Sipaj više, klon. Nemoj da se stidiš. Kako god kažeš, sipao sam sve. Ups. Jao, nešto mi je palo na glavu. Aha, to je kanta u kojoj je bila Nutella. I izgleda da je to znak da Nutella nema više. Ako je baksus Jennifer dobila takvu ukusnu hranu, onda ću ja sigurno imati sreće. Wow, pravu si, Mija. Dobit ćeš marshmallow. Imam veliko pakovanje. Sigurno nećeš ostati gladna. Wow, kiša od marshmallowa. Želim da je hvatam ustima. Uspela? Wow, dobila sam odličnu ideju. Jennifer, daj mi obraz. Mija, šta to radiš? Ma daj, nemoj se derati. Razmisli sama, kako je moguće jesti marshmallow bez Nutelle? To si dobro izmislila. Wow, Mija ima celu kutiju marshmallowa. Možda će i meni dati malo. Mija, čao, dugo se nismo vidjeli. Daj mi malo. Hoćeš marshmallow? Što da ne? Izvoli. Hvala. Jo, šta to radiš? Ništa ti neću dati. Ovo su moje marshmallove, što znači da ću ih sama pojesti. Cicija. Pa dobro, dobit ću svoje marshmallove. Ne želim da te uznemiravam, ali na ekranu uopšte nije marshmallow dušo. Jo, šta je to? Moja glava? Pazi! To sigurno nisu male mekane marshmallove. Stvarno? Toaletni papir? Pa dobro, to je odlična prilika da se osveti Miji. Naučit ću je pameti. Jo, šta se dešava? Da li je to toalet papir? A šta je to na njemu? Treba da paziš na svoju hranu, Cicio. Sad sam sva u tome. Želim da se istuširam. Nikakvog duša, draga. Samo ti i dugmat. U redu, pritisnut ću 2 odjednom. Volim aktivne goste. Med sa brašnom. O, da, Mija, to će biti spektakularno. Skidam poklopac. Idemo. Jo, nešto teče na moju glavu. Nešto mnogo slatko. To je med. Dobro je, volim ga. Drago mi je da si zadovoljna. A sad najbolji deo. Super. Ne mrdaj. Jo, sad se nešto sipa na mene. Nešto belo. Je li to sneg? Ne izgleda tako. Brašno. Pogodila si. Uživaj.
U čemu po tvom mišljenju ja treba da uživam? Ne znam ja, ali izgledaš sjajno. Manje priča i više radi, Jennifer. U redu, ovo roze dugme izgleda bezbedno. I dobila si ukusne kuglice unicorn. Čestitam. Wow, već osjećam njihov ukus. Pa onda neću da te mučim. Otvori usta. Prelepo. Uživaj, dušo. Sreća te može napustiti u svakom trenutku. O, znam. Imam kantu od Nutelle. Mogu skupljati kuglice u nju. I bit će ih mnogo udobnije jesti tako. O, prelepo. Ne mogu je stati. Pa, Jennifer, drago mi je što si zadovoljna. A da bih bila još srećnija, dodat ću nešto. Šta hoćeš? Shvatam. Mleko, naravno. Cornflakes se jede sa mlekom. Vrlo pametno, Jennifer. Eto, sasvim druga stvar. Stavit ću kantu da se puni. A dok čekam, mogu i ovako da ih jedem. Prelepo. Hej, Klom, a šta je sa mnom? Vidi, pritisnula sam dugme. Brže mi baci slatkiše. Žao mi je da ti kažem to, Mia, ali pseća hrana se teško može nazvati slatkiš. Ali sigurno će biti zabavno. Fuj, kakav smrad. Nisam očekivala to. Dosta više. Prekini. Ne želim više da igram tvoje igre, Klom. Sve dok si u toj kutiji, Mia, igrat ćeš po mojem pravilima. Čim izađemo odavde, bežiš to dalje. A joj, na šta ličiš, Mia? U redu, pritiskam dugme. Biram odmah 2. Hrabra odluka. I kao svaka druga odluka, ona ima svoje posljedice. Na ekranu je moja omiljena kombinacija. Počećemo od jaja. Jao, kako boli. Je li to kamenje? O ne, to su sirova jaja. Jao, koji sam baksus. Pravo u lice. Jennifer, kako se osjećaš? Ako se sjećaš, pritisla si 2 dugmeta. Što? To nije sve? Ne, sad ide perje. Jo, perje, koliko ih ima? Da, sreća me je stvarno napustila. Sad ličim na kokošku. A vidiš šta si mi uradio, Klovne? Izgledaš prelepo, Jennifer. Zašto se smiješ, mala? Pritisni dugme, hajde. U redu, neka bude ovo. Wow, to je prava sreća. Tabasco, Mia, pazi se. A usta bolje ne otvaraj. Pa, hvala na savjetu. Mogao si samo da ne sipaš ovaj sos na mene? Takva su pravila, Mia, nisam ja kriv. Izgleda da je prestalo. Jao, ali ipak mi je ušlo u usta. Gorim. Neverovatno. Jao, u pomoć. Klom će se ispržiti. Pa nisi trebao da polivaš ljude ljutim sosom? U redu, Mia, pomoći ću ti. Stavit ću odelo, sad sam kao pravi vatrogasac. Vreme je da ugasim taj plamen. Hvala. Sad sam sva mokra, ali barem ne gorim. Odlično. Mislim da je challenge uspeo. Sad čekajte, je li to Doritos? Iju, to nije baš dobro za tortu. Ali ovo crno Kinder jaje izgleda privlačno. A ja imam makaronci i veliko roze Kinder jaje. Želim početi sa Kinderom. Prvo ću otvoriti pakovanje. Wow, divno. A sada želim da ga razbijem i vidim šta je unutra. Neverovatno. Kakva lepa barbika u fantastičnoj roze haljini. Super. Barbika, možda i ja imam barbiku. Želim odmah da vidim. Razbijam. Wow, i ja imam barbiku. Tako je lepa. I ima prelepu crnu haljinu. O, moram da stavim svoju lutku na vrh torte. Hej, Miley. Moja barbika je lepša, dakle ona će biti na vrhu. Šta? Ne. Moja lutka će stajati ovdje. Eto ti. Oho, šta se desilo? Sad imamo jednu lutku koja nosi dvobojnu haljinu. Cool. Sad je slobodno možemo staviti na vrh torte. Wow, prelepo. Šta još da stavim na tortu? Možda crnu čokoladu? Ili Doritos?
Došla mi je ideja. Uzet ću kesu za fil i staviti u nju sve komadiće čokoladnog kindera. Super! A sad ću probati ovaj super ljuti Doritos. S njim se ne treba šaliti, ali treba mi ta ljutina. Mamice! Uspelo je. Htjela sam da rastopim čokoladu. Šta je, Miley? A možeš i meni tako napraviti? Molim te. Dobro. Probat ću još jedan komad čipsa. Kako vruće! Ajuj, plašim se. Oho, uspelo je. Hvala, Tino. Ti si super. A sada možemo da ukrasimo tortu sjajnim čokoladnim kremom. Biće tako super. Upravo si. Nacrtali smo našoj lutki prelepu haljinu. Da, to je divno. A sad moramo ukrasiti tortu roze kolačima. O da, preslatko. Cool. A ja moram da stavim crni Doritos na tortu. Izgledaju strašno, ali želim da ih stavim na tortu. Eto, baš je lepo ispalo. Svaka nam čast, Miley. Ovo su novi ukrasi. Wow, ja imam ceo set crnih slatkiša. A kod mene je sve roze. Ovdje ima toliko zanimljivih stvari. Počet ću s ovim slatkim roze marshmallovom. Ova srca su preslatka. Stavit ću sve na tortu. Wow, a ja ću početi sa Oreo kolačima. Izgleda ekstra. Moram probati jedan kolač. Wow, ukusno. A još imam crni M&M's. I došla mi je dobra ideja. Uzet ću crnu bombonu, zalepiti je u centar kolača i staviti na tortu. Ovo će biti oči. Želim da sva torta bude u očima od Oreo. To je to. Miley, a šta ćeš sad da radiš? Ja imam sjajnu ideju. Želim da ukrasim tortu poki štapićima. Obožavam ih. Imaju ukus jagode. Odlično mi ide. Pogledaj, napravila sam jestivu ogradu. A sad ću dodati želetrake. One su također veoma ukusne. Odlično. Ostala mi je još jedna traka. Poješću je. Tina, sad je tvoj red. Dobro, ja imam pucketave bombone Pop Rocks. Želim da ih sipam na tortu. O, da, to je prelepo. Ne mogu da odolim, moram probati malo. Jao, pojela sam previše pucketavih bombona. Oho, je li to vatromet? Prelepo. Tina, to je bilo moćno. Dobro, nastavit ću da ukrašavam tortu. Imam ovakve lizalice u obliku cvetića, tako su sjajne. Stavit ću sve lizalice iza ograde. O da, lepota. Tina, a šta ti imaš? A meni je ostao čokoladni sirup. Želim da ga probam. Njam, ups, izvinite, malo sam se zanela. Dakle, imam sjajnu ideju. Mogu da sipam sirup u kalupe. Onda ću dobiti slatke figurice. Eto, ostalo je to sve zaladiti. Sprej za brzo zamrzavanje će mi pomoći. Gotovo. Izvadit ću sve figurice. O, kako slatko. Pogledajte, to je divno. Ostaje da ih stavim na tortu, to je to. Miley, naša torta sad izgleda 100 puta lepša. O, svaka nam čast. Upravo si. Torta postaje sve lepša i lepša. Jedva čekam da je probam. Evo novih ukrasa za tortu. Super. I ja imam roza Skittles i roze kokice. A ti? A ja imam crne žele štapiće i crne bombone Maltesers. Cool. O, to je divno. O, došla mi ideja. Želim da isečem sve bombone na male komadiće. Lepo će izgledati na mojoj torti. Da, kako sam pametna. Mislim da će mi ovo biti dovoljno. A sada ukrašavam tortu. Želim da napravim njušku mace. Wow, kako lepo.
A sad su na redu bombone Maltesers. Moram malo da razmislim. Tačno! Mogu da pucam bombonama iz svoje puške. To će biti jako zabavno. A niko to još nije radio. Eto ti! Wow, odlično mi ide. To je baš moćno. Da, uspela sam da prekrijem svu tortu bombonama. A Miley, sad ti. O, cool! Dobro, ja imam Skittles i hoću da napravim glavu jednorog od njih. O, baš slatko. A sad ću okolo staviti kokice. Tako su lepe. Izgledat će odlično na torti. Wow, Tina, naša torta je nevjerovatna. Oduzima mi dah. Slažem se, torta zaista izgleda veoma lepo. Moja crna strana je tako cool, a i tvoja je dobra. A naša lutka na vrhu izgleda fantastično. Miley, mi imamo talenat. Ukrasili smo celu tortu. A sada moramo probati šta smo napravile. Tina, mogu li da sklonim lutku? Hvala. Ostavit ću je sebi za uspomenu. A sad ću probati komad torte. Izgleda ekstra. Wow, to je veoma ukusno. Ne mogu da se zaustavim. Jao, Miley tako lepo jede. A zašto ja još nisam probala? Sad ću. Wow, ovo je sjajno. Oduševljena sam. Sad je vreme za drugi sprat. Izgleda lepše nego prvi. Toliko slatkiša je ovde. O, da, prelepo. Pravi užitak. O, sad ću i ja probati drugi sprat. Wow, upravu si. Drugi sprat je mnogo lepši. Neverovatno. O, tu je i nachos. Sad ću ga probati. Mamice, to je jako ljuto. Zaboravila sam. Miley, nije mi dobro. Ne, torta ne sme da strada. Uspela sam. Hvala, Miley. Spasila si našu tortu. Usput i tvoj deo je super. Hajde da probamo posljednji sprat. Naravno, hajde. Izgleda jako dobro. Prvo ću probati lizalicu, a sada tortu. Wow, neverovatno. Blago meni. To je sve što volim. A sada ja. Probat ću prvo ove čokoladne životinje. Wow, veoma ukusno. Sviđa mi se. I torte ekstra. Neverovatno. Pogledajte kako devojke uživaju. A blago njima. Sigurno još dugo neće moći da jedu slatko posle ovog izazova. A možda ipak nećete jesti tortu do kraja. O ne, kasno je. Sve su pojeli. I sada imate tako velike stomake. I jako ste smešne. Pozdrav svima, konačno počinjemo naš izazov. I odmah nisam imala sreće, dobio sam samo jedno pakovanje žvake. I ja imam mnogo više. A ja sam dobila najviše. Alex, stvarno nemaš sreće? Ali možeš prvi probati svoje žvake. Gorem nešto dobro. Obožavam Huba Bubu, posebno sa ukusom bubblegum. Hej, šta to radiš? Awesome! Come on! Žvaka je tvoja, a ja moram da podižem đubre? Eto ti. Ej, ma daj, ne ljuti se. Bolje pogledaj kakav balon ću da naduvam. Awesome! Da li ste znali da se balonom može igrati? Ali ne može to svaki, samo ja. Wow, to je zaista vrlo cool. Alex, svaka ti čast. Ali sad je moj red da žvačem žvaku. Za početak je moram otvoriti. Čak znam jedan trik koji će mi puno pomoći. Jao, super! Sad je vreme da ih probam. Usne usisivač su aktivirane. Jao. Sad pogledajte kako izgleda zaista veliki balon. Neću je dozvoliti da naduva balon neće od mog. Šta si uradio? Strašno. Ne samo da si mi probušio balon, već si mi uništio obrve.
Šta sad da radim? Zalepit ćeš ih. U redu, džabe sam paničila. Eto, Mila, sad je tvoj red da probaš žvake. Konačno, da bih skinula omote, pripremila sam specijalni aparat. To je veoma efikasan način. A sad ih mogu jedna po jedno pojesti. Da li ste spremni da vidite stvarno veliki balon? Onda gledajte. Mila, prestani, prevelik je. Jao, šta sad da radimo? Kako da je spustimo na zemlju? Imam jednu ideju. Probušit ću balon uz pomoć pračke. Alex, pucaj. Zašto ja? Inače će Mila odleteti u svemir, pa žuri. Ajoj, sve moram da radim sama. Vita, bravo, pogodila si. Mislila sam da ću morati da se družim sa pticama. Drago mi je da vas vidim. Oh no! Jo, imam samo jedan nar. A ja imam 10 komada. To je najviše. Najviše kažeš. Pogledaj koliko sam ja dobila. Ali i moji su ukusnije. Mila, jedeš prva. Okay. Juhu, ja volim nar. Pogledajte kako lepo izgleda. Samo što ga nije baš zgodno jesti, ali za takvu malu hranu uvek imam pincetu kod sebe. Ukusno, zgodno i ruke ostaju čiste. Biće bolje ako izvadim sva zrna na tanjir, a onda sve ih pojedam. Da, tako će biti mnogo lepše. Tačno 100 zrna, to je super. Dakle, bit će mi 100 puta lepše nego što je bilo do sada. Neka sam imala samo jedan nar, ali svejedno sam zadovoljna. Alex, a ti? Okay. Prvo moram doći do najlepšeg dela. Seći nar je vrlo dosadno. Bolje da ga pocepam. Ovako. Joj! Kakav užas! Alex sad izgleda kao manjak. Biti manjak nije lepo, ali jesti nar je neverovatno. Alex je poludeo. Ništa slično, samo jedan ukusan nar, to je to. Vita, mogla bi ti početi da ne gubiš vreme. Upravo si, vreme i ja da počnem. Mila, treba mi nož. Izvoli. Awesome! Jesti nar je dosadno. Bolje da napravim od njih lep sok. Pogledajte, taman imam aparat za pravljenje sokova. Jo, koliki je! Veliki sokovnik plus puno nara jednako je mnogo ukusnog soka od nara. Pogledajte ga. Traži da ga što brže popijem. Pa je lepo ispalo. Mnogo. Vita, sad imaš sok čak i na licu. To nije problem, lako ću to izbrisati. Joj, dobila sam samo jednu limenku kole. Ja imam više. Pogledaj koliko je Mila dobila. Da, gledajte, imam kulu od Coca-Cole. Ali ja ću prva piti. Bar negdje sam imala sreće. Kola je uvek ukusna. A još posle kole uvek priča stomak. Come on! Smislio sam dobru ideju kako da popijem svu kolu odjednom. Prvo moram sve da otvorim, a nakon toga će mi trebati slamčica koju sam napravio pre par dana. Jo, to je super ideja. Kola je tako ukusna. Jo, sad će nešto da izađe.
moćan rik. Nego šta ste mislili, ja sam ipak dečak. A ja više volim Pepsi i dobila sam jednu limenku. Odlično. Nemoj, sad će sve pasti. Pa šta, neka padne. Ali sad se nećemo raci da penjem gore. Hajde da se kladimo da će popiti sve to odjednom. Hajde, Mila, verujemo u tebe. Hej, nemoj samo da bacaš đubre u nas. Baš tako, to su limenke, jako boli kad te udare u lice. Žao mi je, ali ne mogu da se zaustavim. Mila, šta ti je? Jesi li vidjela svoj stomak? Jesam, to su gasovi. A, bežite svi. Ovo je hitan slučaj. Jao. Mila, više nikakve kole. Ni neću više. Nisam žedna. Jesmo li upali u challenge? Super. Mogu li ja da počnem? Da vidim šta je unutra. Fuj, hrana za bebe. Odvratno. Već sam odrasla za to. Miriše gadno. Neću to jesti. Ne krši pravila. Hajde, jedi. U redu. Morat ću to da uradim. Hajde, mogu ja to? Odvratno. Gotovo. Dosta sam jela. Kate, ti si sljedeća. Da vidimo. Oho. Gomila Twiksa. Želim da pojedem to sve. Njam, njam. To je prelepo. Hej, daj nama, molim te. Ne, to je moje. Rekla sam ne. A vi imate svoje sefove. Pa dobro. Ovdje treba da bude nešto neobično. Što? Flašica za bebe? Pa dobro, da vidimo kako to radi. Cucla mi ne treba. Hej, boli me. A ovo ću uzeti sebi. Sa mlekom će biti još ukusnije. Super. Popit ću mleko do kraja. Sviđa mi se. Šta? Ko mi je uzeo jedan štapić? Jo, nešto se dešava. Mija, šta ti je? Ostala je mala beba. Šta da radimo? U redu. Mala, dođi ovamo. Smiri se. Ne pomaže. Kakav užas. Šta da radimo? Znam. Hajde da je nahranimo mojom hranom. Hajde, dušo. Kašika za mamu. Dobra devojčica. Bravo. Jo, opet joj se nešto dešava. O, ponovo si odrasla. Koliko brzo rastu tuđa deca. Ja ću biti prva. Okay. Šta? Stvarno? Kakav užas. Da li su to crve? To sigurno neću jesti. Pa ne može tako. Jedi. Fuj, to je sigurno najgori dan u mom životu. Ali nema šta da se radi. O ne, ovo je još gore nego što izgleda. Odvratno. Gotovo, probala sam. Ne, moraš dobro da probaš. U redu. A, strašno. Hey, you! Jo, povratit ću. Skoro sam završila. Gotovo, uspela sam. Sad ti, Mija. U redu, krećem. Opa, izgleda da imam nešto ukusno. Da vidim. To je prsten, baš je lep i modran. Čekajte malo, da li je stiv? Da, baš je ukusan. Šta? Nema više? Jao. Super, sad je more. Šta je tamo? Je li to knjiga? Baš je čudna.
Wow, izgleda da je magična. Kako radi? Sad ću pročitati neku čaroliju, na primjer ovu. Čudno, ništa se ne dešava. Suzy, tvoje naočare kao nove su. Wow, knjiga radi. Da, sad je moj red. Da vidim. Juhu, sad ponovno imam prsten. Cool. Hoću i ja da probam. Kate, tvoj tanjir je ponovo pun. Šta? Nema šanse. Neću ih ponovo jesti. Hajde. Prijetno. Devojke, hajde uz pomoć papir, kamen, makaze da odlučimo ko će početi. Pobedila sam. Fuj, je li to sirova riba? Odvratno. Mija, vidi. Sklonije od mene. Bolje jedi. U redu, probat ću malo. Jao, kakav užas. Dosta mi je. Ne mogu više. Suzy, otvori sef. U redu, sad ću. Ovdje je nešto neobično. Kakav je to uređaj? Da li znate možda? Nemamo pojma. Pa dobro, Mija, sad ti. Da, otvaram. Wow, to su čokoladni kolači. Super. Baš ukusno. Da, i to je sve moje. Neverovatno. Hoćemo i mi. Oho, izgleda da u tom aparatu ima nekog. Pritisnut ću dugme. Jao, to je duh. Hej, krade mi kolače. Zdravo, kolači su moja omiljena hrana. Hej, duh, to su moji kolači. Vrati mi odmah. Imam ideju. Hej, gospodine duh. Evo tvoj kolača, vidi. Ovdje. Letim. Da, imam te. Sad nećeš izaći. Hej, hajde da ga vratimo u tu kutiju. Odlična ideja, hajde. To uspelo. Bravo, devojke, mi smo odličan tim. Ćao svima, jeste spremni za kulinarski izazov? Vaš prvi zadatak je da spremite jelo sa sirom. Ja obožavam sir. Ovaj zadatak je za pravog šefa. Počinjem. Dobro, unuče. Smislit ću nešto. I ja volim sir, posebno topljeni. A šef više voli francuski sir. Jao, kakav gadan miris. Baka je našla buđevi sir. Uj, skloni ga brže. Baš je ružan. Užas. Dobro, ja ću spremiti za brata sirnu pastu. Dakle, prvo treba skuvati nudle u mleku, a zatim dodati začine. Da, sa njima će nudle biti još ukusnije, ali glavni sastojak mog jela je sir. O da, odlično mi ide. Kakav miris. Dodat ću sir i promešati sve. Kako lepa boja. Ali taš nije sve. Dodat ću još malo slanine. Tako je. Mislim da je dovoljno. O da, moj jelo je super. Mislim da će brat biti oduševljen. Stavljam sve u kutiju i eto. Bako, a šta je kod tebe? Najlepša hrana je hrana koja je spremljena svojim rukama. Dakle, ja ću napraviti za svog unuka najlepšu picu. Gledajte kako baka može. Eto, moje testo za picu je već spremno. Sad ću ga premazati sirnim sosom. Odlično se slaže sa testom. Ali sad ću dodati krušku. To će biti odlična kombinacija. Eto, isekla sam krušku. Ostalo je lijepo poređati na picu. Sviđa mi se. I obavezno treba dodati plavi sir. Jao, bako, povratit ću. Treba mi gas maska. O ne, ni meni ni dobro. Jao, o ne, svestit ću se. Pa šta nije u redu, ne razumijem? Miris je baš dobar. To je delikatesa. Dakle, ostalo ispeći picu. Uradit ću to uz pomoć vatre. Eto. Završila sam.
O, šefe, jeste li u redu? Jeste već završili? Mama mia, šef još nije ni počela. Dobro, sad ću odmah da krenem. Prvo će mi trebati okrugli kalup. I seći ću sredinu od pljeskavice. A unutra ću staviti sir. A preko malo slanine. Da, tako je. A sada treba umutiti jaje. Tako je. Preliću pljeskavicu i dodati krušne mrvice. Odlično. Ostalo je premazati pljeskavicu uljem i ispeći u rerni. O da, to će biti jako ukusno. A dok se pljeskavica sprema, ja ću se pobrinuti za lepinju. Iseći ću je na 2 dela i dodati salatu. Kako je moja pljeskavica? O da, izgleda divno. Dakle, dodat ću još malo povrća i paradajz sos. Da, moj burger će biti mnogo ukusan. Završila sam. Prijatno, mali. Opa, da vidimo šta ste spremili. Ova pizza izgleda baš neprijatno, ali ipak ću je probati. O ne, nisam trebao da radim to, ne sviđa mi se. Sirne nudle izgledaju baš dobro. Sad ću ih probati. To je baš ukusno. Nije loše. Šta je to? Kako lep burger. Jedva čekam da ga probam. To je najlepše što sam ikad jela. Dakle, šef je pobedio. Baš mi je drago. Hvala. Jeste spremni? Vaš drugi zadatak je vafle. Odlično. Spremni smo. Dakle, meni treba brašno i jaje. Sad ću napraviti najlepše testo. Eto. Ljuska mi ne treba. Ej, bako, pogodila si mene? Jao, izvini, draga, nisam namerno. A sad mi treba mleko. Bako, pazite. Izvinjavam se. Dakle, sve sam dodala. Ostalo je to sve promešati. Moje testo je spremno. Sad ću ga sipati u aparat za vafle. Ostalo je malo sačekati. Sumnjam da će obične vafle vam doneti pobedu. Ja ću spremiti nešto zanimljivo. Dakle, napravit ću slatke vafle od bombona. To će biti baš originalno. Tako je. Jeste sigurni u tom receptu? Naravno, bako. Ja sam profesionalac. Pogledajte. Ovo izgleda jako dobro. Ojoj, šefe, a vi ste čarobnica? Dobro, ja sam smislila nešto. Napravit ću karamel. Da, tako će biti mnogo ukusnije. Izgleda jako dobro. Svaka mi čast. Preliću vafle i to je to. Oduševljena sam. Jedva čekam da mali proba. Jesu svi završili? Jao, svi su već završili, a ja nisam ni počela. Imam samo sirup. Tačno, napravit ću vaflu sirupa. To je genijalno. Dakle, sipala sam sirup aparat za vafle. Ostalo je samo sačekati. A dok čekam, poješću drugi sirup. Da, to je prelepo. Srećno vam. A ja ću ukrasiti moje jelo ovim lepim sladolodom. Stavit ću jednu kuglu i još jednu, mada 3 kugle će biti dovoljno. A sad ću preliti to sve čokoladom. O da, sigurna sam da će pobjeda biti moja, jel da, bako? To ćemo još vidjeti. I moje jelo je dobro. Ja ću dodati puno meda. Baš je sladak i zdrav. I na kraju jagoda. Kako ste smešni. Dobro, pošto svi ukrašavaju vafle, i ja ću dodati bombone. Kako ste? Ja sam gladan i spreman sam da probam vaše vafle. Samo nemojte da mi smetate. Kako lepe zelene vafle. A kakav je ukus?
Ajoj, to je jako kiselo. Ne sviđa mi se. A ove vafle sa jagodom izgledaju baš privlačno. Sad ću probati. Wow, zadovoljan sam. Da, to je baš ukusno. A šta je šef napravila? Kako lepe vafle. Jedva čekam da probam. O da, to je jako ukusno. Hvala vam puno. Ali pobedila je baka. Da. O, dušo, baci kocku. Opa, kakva torta. Ups, ovo je inače za vas, devojke. Ko bolje nacrta, dobit će. Super! Da, možete početi. Odlično! Treba će nam crno testo za konturu. A sada prelive od jagode i maline. Pa ne, čokolada je bolja. Vreme je isteklo. Kako već? U redu. Hajde da stavimo palačinke na jedan tanjir. Okej, dogovoreno. Dobili smo tortu. Bravo, devojke. Obe ste pobedili. Čestitam, Wednesday. Torta je vaša, izvolite. Hvala puno. Izgleda ekstra. Dođi ovamo, mali moj. A ja imam srce i jednoroga. Njam, njam. Ekstra. Papir, kamen, makaze. Pobedila sam. I opet. Jao, šta je to? Wow. Da, to je leteći Pikachu. Ovo je vaša nova nagrada. Dobit ćete ga ako ga dobro nacrtate. Nemoj ni misliti. Ja ću ga dobiti i vidjet ćeš. Moram pobediti. Šta kažeš, stvar? Kod Enid je bolje? Pa ne može tako. Moram nešto smisliti. O ne, šta sam uradila? Devojke, završavajte. O ne, nemam više vremena. Pogledajte mog Pikachu, kako vam se čini? O, bravo, Enid. Wednesday, pokaži sad ti. Da li to sigurno želite? Dobro, gledajte. Joj, kakva noćna mora. Pobedila je Enid. O da, od uvek sam htjela Pikachu. Sad je tvoj. Čestitam, dušo. Hvala. Hajde da letimo, druže. Samo ne ovde. Eto ti. Sama si kriva. Devojke, gledajte koga imam. Joj, kako slatko. Krenite da crtate. Odlično. Dobro mi ide. Zadovoljna sam. A ja sam već završila. Da vidimo šta Enid ima. Moj kameleon će biti najlepši. Stvar, hajde da se zabavimo malo. Hej, Enid. Zdravo. Zdravo. Jesi li isključio šporet? Svaka čast. Enid, vidi brzo. Šta? Vreme je isteklo. Super, a evo mog crteža. Jao, a šta ćeš mi ti pokazati, Enid? Čekajte. Ups, u čemu je stvar? Samo trenutak. Zašto se moja palačinka nije ispekla? O ne. Joj, to nije dobro. Pobedila je Wednesday. Konačno. Ti dobijaš kameleona. Super. Savršeno se uklapa u moj stil. Divno. Opa, nova runda. Crtamo haljinu. Idemo. Joj, kakvo čudo. Odvratna haljina. Neću je crtati. Bolje da čitam. Nemaš ti pojma, Wednesday. Dakle, ja ću sigurno pobediti.
Šta je stvar? Ne, nemoj me nagovarati, neću to crtati. Stvar? Šta to radiš? O, roze testo. To mi treba. Odlično mi ide. To je to? Pokaži palačinku, Enid. Vrlo rado. Ne sviđa mi se, izvini. Kako? Zašto? Pa ne znam. A šta je ovo? Wow! Stvar? To je mnogo dobro. Pobedila je Wednesday. Šta? Ne, nemojte. Ali ne sad tvoje. Hvataj! Da li se šalite? Ne podnosim roze boju. Kakva mirisna pizza. Ovo je vaš novi zadatak. Neverovatan miris. Krenite, devojke. Pa to je lako. Obožavam picu. Nacrtat ću pače, paradajz, masline i testo. Super! Moja pizza je spremna. Gledajte. Wednesday, šta ti je? Zašto sediš? Htjela sam da vidim šta ćeš ti da nacrtaš, pa da uradim bolje. Ja ću prvo nacrtati testo, a onda napraviti obris. Gotovo. Šta? I to je to? Naravno da ne. Nacrtat ću sve sastojke odvojeno. Tako je. Ja sam genije. Devojke, nemate više vremena? Pokažite mi. Izvolite. Odlično. Evo moje pice. Prazna pizza, a to je čudno. Eni, pobedila si. Wow! Stanite, niste shvatili. Evo moje pice. Jel vam se sviđa sad? Oho! Okej, menjam svoj izbor. Cool. Čestitam, Wednesday. Šta? Ali hoću ja picu. Obožavam picu. Poješću sve. Prelepo. Blago njoj. O, imam i ja pače pice. Ukusno. Slobodna kasa, slobodna kasa. Šta želi Kate? Već sam nacrtala pomfrit i hamburger. O, pa to je lako. Ja sam profesionalni kuvar iz McDonald'sa. Napravit ću savršeni hamburger i najhrskaviji krompirići. I uradit ću to veoma brzo. Prvo ću ispržiti pljeskavicu, zatim krompirići. Sada prebacujem ih u specijalno pakovanje iz meka. A hamburger stavljam u kraft papir. Tako je. Ja sam završio. Kate, možeš probati. A šta? A jao? A moja vilica? A dođi ovamo. A vraćaj se usta. Odlično. A zubi su na mestu. Mogu početi da kuvam. Ja ću napraviti zdravu hranu. Treba mi jabuka. Izvadit ću iz nje svu sredinu. A zatim nožem iseći slovo M. Tako je. A vreme za šargarepu. Treba je lepo izrendati. Tako će šargarepa podsjećati na krompiriće. Ali bez ulja i soli. Ostaje da napravim hamburger. Napravit ću ga od jabuke, kivija, ananasa i jagoda. Eto, napravila sam ukusan i zdrav hamburger. O ne, Deni, šta radiš? Pogledajte šta sam našla. To je čokoladna fontana. Baš je lepa. Dakle, moram napraviti hamburger za svoju sestru. Koristit ću ovu krofnu. Prvo je treba umočiti u čokoladu. Tako je. A sada umačem lizalice. Zatim žele oko. I marshmallow. A još žele trake. O da, vreme da sastavim hamburger. Poređat ću sve slatkiše u čokoladi. A zatim treba sos od borovnice. I naravno bombone njorc. Obožavam ih. To je to. Moj hamburger je spreman. A ovo su moji slatki krompirići. To je super ideja. Kate, i moj jelo je spremno. A brzo sve probaj i izaberi pobednika. Wow, sve izgleda tako ukusno. A šta je ovo?
Hamburger od jabuke i krompirića od šargarepe. A to još nisam probala. Dobro, sad ću. Još nikad nisam jela voćni hamburger. A ni zgodno jesti ga, a ni ukusni nešto. A kakvi su krompirići od šargarepe? Pa nisu nešto. O, a šta je ovo? Wow, koliko pomfrita i hamburgera. To je baš ono što sam htjela. Da vidimo. Ukus je ekstra. I krompirići su super. Nemoguće. Ovo je hamburger od mojih omiljenih slatkiša. Wow. O, da. Ukus je ekstra. Oduševljena sam. Dakle, odlučila sam da je Wendy pobedila. Čestitam. Juhu, pobjeda je moja. Presrećna sam. Kako je to moguće? A sada želim mlečni koktel. A možete li ga napraviti? Šta, ozbiljno? To je najlakše jelo u McDonald'su. Potrebna mi je samo čaša. Sad je stavljam pod ovaj aparat i punim čašu ukusnim grimas šejkom. To je mlečni koktel za rođendan grimasa. Pokrivam poklopcem i ubacujem slamku. Sve je spremno. Brzo, ukusno i jednostavno. Bako, a šta je kod vas? U takvom koktelu sigurno ima mnogo šećera. Ja ću napraviti zdrav koktel. U blender ću staviti brokoli, šargarepu i paradajz. Da, tako je. Ostalo je sve to sipati u čašu. O, a lepota. Ukrasit ću to brokolijem, ubaciti slamku i to je to. A kod mene će biti koktel od gaziranih pića. Odlučila sam da iskoristim sve ono što Kate jako voli. Prvo ću uzeti 7up. Super! Zatim ću dodati Skittles bombone i žele bombone. Zatim malo ukusnih žvaka i pastu od žvake. I također želim da stavim čokoladne kuglice Maltesers. Hajde, otvaraj se. O, uspelo je. Slatkog nikad nije dosta. Zato ću dodati još i šećernu vunu. O, kako se lepo topi. A sada treba poprskati to sve ukusnim sprejom sa ukusom kaktusa. Odlično. Stavit ću slamčicu i to je to. Ju, to je gadno. Kate, završili smo. O, jedva čekam da probam. Ovaj koktel miriše na povrće. A šta je ovo? Ovaj koktel izgleda strašno, ali probat ću ga. O ne, kako je ovo gadno. Svi ukusi slatkiša su se pomešali i postali su odvratni. Stavljam dislike. A šta je ovo? O, izgleda cool, probat ću. Ovaj koktel je veoma ukusan, sviđa mi se. Ima takav neobičan ukus. O, šta mi se dešava? Mamice, otkud su mi ljubičaste dlake po telu? O ne, dlaka mi je upala u grlo. Fuj, ovaj koktel je veoma čudan. Okej, pobedila je baka. O, stvarno? Drago mi je. A volim te, dušo. Pažnja, već sam nacrtala crtež. Ovo je torta. Šta? Torta? Ne, ja ne znam da pravim torte. Nikada u životu nisam pravio torte u meku. Tog nema u mom jelovniku. Jao, šta da radim? Eto, izgubio sam. Nikada neću napraviti tortu. U stvari, čekajte. Mogu da vidim kako drugi kuvaju i da ponovim. A ja sam već sastavila tortu. Preostalo je da je namažem kremom. Moja torta će biti lepe plave boje. A sad mi trebaju jagode. Stavit ću je u centar. A oko nje ću staviti borovnicu i peruanske jagode. A okolo ću staviti kupine. To je to. Njam. Hej, skloni se od moje torte. O, je li ovo torta sa šlagom? Aha, obožavam šlag. A sad mi trebaju mini oreo keksiće. Samo ću ih sipati odozgo. Mislim da će mi 2 kutije kolača biti dovoljno. O da, ispalo je savršeno. O, znam šta da radim. Za početak mi je potreban krem. Koristit ću sladoled McFlurry. A umjesto kora ću koristiti lepinje. A sada sastavljam tortu. Lepinja, fil i tako nekoliko slojeva. Svaka mi čast.
Ostaje samo da nacrtam neki lep uzorak odozgo i da napišem slovo M sirupom od jagode. Savršeno. A završili smo, draga. Wow, sve torte su tako lepe. Prvo ću probati ovu. Kako velika i lepa. Wow, i ukus je ekstra. Veoma mi se dopalo. A šta je ovdje? Ova torta je sa voćem. Izgleda prelepo. A kakav je ukus? Nije loše, ali ništa posebno. Oho, a šta je ovo? Torta od McDonald'sa? A nikad nisam probala takvu. A od čega je fil? O, to podsjeća na McFlurry. Vrlo ukusno. Da probam parče. Wow, neverovatno. Ne mogu da se zaustavim. Ova torta je pobedila 100%. To je bila ekstra. Stvarno? Ne šališ se? O da, pobedio sam. Moramo definitivno da naručimo alat. Kako brzo. Hajde da vidimo šta je unutra. Wow, Julie, ti sigurno znaš šta je bušilica? A Britney mora da bude oprezna. Mija, skloni to od sebe. Nicole, gde si naučila da tako rukuješ bušilicom? Sve izgleda tako sjajno. Jedva čekam da vidim rezultat. Vaš zajednički rad me raduje. Samo pazite sa alatima. Devojke, ovo će sigurno biti savršena kućica za 4 osobe. Napišite u komentarima da li želite takvu sobu. Uspeli smo. Čekajte, u toj kutiji su još kutije u kojima ima puno toga korisnog. Uzimajte. Wow, dobila sam kantu plave farbe. A ja imam farbu sa valjkom. A ja imam sjajan sprej sa roza bojom. Ja imam četkicu i boju. Jedva čekam da počnem. Moja soba će biti zelena. O, kako cool. A ja ću imati plavu sobu. To mi je omiljena boja. A moja soba će biti potpuno žuta. O da, divno. A moja soba će biti, pogodite kakve boje. Naravno da roze. To je tako slatko. Devojke, vaše sobe su odlične. Moja soba je tako prazna. Moram dodati neki dekor ovdje. U mojoj kutiji ima nešto što mi odgovara. Wow, ovaj gospodin Patak će sjajno izgledati na zidu. Zajedno sa cvetom. I naravno treba moj ukulele. Okačit ću ga na zid, tako je. Rasveta u obliku morskih zvezda i puno kamenčića sa plaže, da uvek imam podsjetnik na more, sunce i leto. Moja porodica Pataka će živjeti ovdje. A ovdje ću staviti svoju kolekciju školjki. I mislim da mi definitivno treba stolica od naduvanog kruga. Divno. Sad mogu da se odmorim. Julie, čao! I ja želim da napravim nešto cool. Definitivno moramo kačiti na zid držače za sve moje puške. O da, imam ih baš mnogo. Pogledajte, čak imam i veću pušku. I ovaj čekić. A na zidovima će odlično izgledati 2 Minecraft slike. Par popitova na zidovima da uvek mogu da se opustim. A na pod ću staviti mekani tepih. Ovdje ću staviti stol u obliku dinamita. I par potrebnih stvari. A ovdje će biti moj drug Pete. Pogledajte, je li čimo? Čak sam smislila na čemu ću sedeti, a vreća za sedenje. A Britney, ukrasila sam svoju sobu. Wow, onda ću i ja napraviti nešto nevjerovatno lepo, kao ja. Sigurno mi treba roze tepih i rasveta u obliku srca. O, kako slatko. A ovdje će fantastično izgledati slatki roze oblaci. O, leptiru, kako si sladak. Hajde da te zakačim na zid. Također moramo imati stočić. Kako ću bez njega? Tu će biti različite igračke s kojima obožavam da se igram. Tako je divno što je sve ovdje roze. Napravila sam svoj savršen set. A šta da radim ja? Imam ideju.
Stavit ću travnjak na pod. A na zidove veštačku travu. Odlično. Mnogo mi se sviđaju različite biljke. Zato u mojoj sobi mora biti lijana. Još malo ukrasa ovdje. A ovdje će stajati polica. Tu ću staviti par igračaka i dodatnih biljaka. Pogledajte, ova saksija liči na mene, jel da? I još malo biljnih igračaka ovdje. Pogledajte šta imam. Ovo je grašak, moja omiljena igračka. I naravno, treba mi zelena ležaljka da se mogu odmoriti. Devojke, vaše sobe izgledaju nevjerovatno. Moja lepa drugarica Lila već želi da se odmori. Napravila sam i tebi kućicu u mojoj sobi. Pogledajte kako je slatka. Hajde da te odčešljam, moja omiljena mačka. Da li ti se sviđa? A vidim da da. A hoćeš možda da se malo igramo? Pogledaj kakvo pero imam. Britney i Lilo su tako slatki. Imam i ja kućnog ljubimca. To je kameleon. On se stopio sa biljkama, zato ga nisam ni primetila. Hajde, vrati se u svoju kućicu. Tamo će ti sve više dopasti. Toliko si sladak, ne mogu skinuti pogled. O, gdje je moj ljubimac? Čekajte, ja imam slatkog psa. Pogledajte, ovo je moj verni prijatelj Zvezdica. Kako vam se sviđa njena suknica, a? I ja imam ljubimca, to je moj cool papagaj Charlie. Zdravo, Charlie. Hajde da pokažemo kako znaš da pričaš. Charlie, reci zdravo. Hajde, nemoj sramotiti me. A mi smo vežbali. Zdravo, reci. Stvarno je rekao zdravo? Hajde još da pričamo. Jo, hoću da jedem? O, znam, naručit ću sebi McDonald's. Obožavam ga. O, hvala. Da vidim. O, moja omiljena pita. Ej, ko to kuca? Mija, i ti hoćeš da jedeš? Dobro, spremna sam da podelim pitu sa tobom. O, baš ti hvala, Britney, tako si dobra. Divno. Šta još imam? O, ovo je hamburger. Plavi je. Ko je to? Julie, hoćeš da uzmeš moj hamburger? O, dobro, uzmi. O, da, imam hamburger. Sad ću ga probati. Hoću li nešto jesti danas? Dobro, sigurno ima još nešto. Ovo su nagetice. Nicole, daj da pogodim. Želiš ovo? U redu, uzmi. Prijatno. Možda imam još nešto? Šta je ovo? Fuj, sos od belog luka? O, roze. Dobro, probat ću. Ne sviđa mi se. Jo, svi nešto jedu, a ja sam gladna. To nije fair. Nicole je odlučila da svira gitaru ovdje. Onda ću ja organizovati zabavu. Imam zvučnik za muziku i sjajnu disko kuglu. Sad ću se zabaviti. Neka plešu svi. Ojoj, ko to pravi buku? Mija, ne čujem sebe. O, izgleda da je tamo žurka. O, devojke, došli ste na moju žurku? Hajde zajedno da plešemo. O, mene niko nije zvao. Dobro, pokazat ću vama cool muziku. Sad ću dohvatiti svoj zvučnik, povezati ga s električnom gitarom i odsvirati nešto spektakularno. Devojkama će se sigurno svidjeti. Oho, Britney, idemo kod Nicole. Svira moju omiljenu pesmu. Što? Svi su pobegli kod Nicole? O, ja sam ostala sama. A sada hoću da napravim tortu. Biće potpuno zelena. O, kako lepo. A sad ću staviti krem. Odlično, i treba mi još jedna kora. Dodat ću boju. Hej, ponestalo mi je boje. Morat ću da odem po novu. A gdje je otišla Mija? Oho, pravi tortu. Moram dodati svoj stil ovoj tortici.
Malo roze boje sigurno neće smetati. O, da. Wow, pogledajte kako lepo. Mija će biti oduševljena. Šta tamo prave tortu? Hoću ja. Mi će se sigurno svidjeti moja plava kora. O, sjajno. Nikol, tamo pravimo tortu, dođi i ti. O, sjajna ideja. Rado ću. Ovdje sigurno treba žuta kora i malo krema. Konačno sam pronašla novu boju. Šta? Zašto je torta završena bez mene? Dobro, probat ću je. Šta? Devojke, da li ste napravile tortu bez mene? Htjela sam da bude potpuno zelena. Ali i ovako izgleda super. Prijetno nam, devojke. O, kakvu cool igricu sam pronašla. Ej, šta je bilo? Telefon se ispraznio. Moram smisliti nešto drugo. Jo, svi su sa telefonima, samo je moj ispražnjen. O, znam. Imam i igraču konzolu. Mija, hoćeš da igraš sa mnom? Ej, dođi i vidi šta imam. Oho, naravno. Hajde da igramo zajedno. Kakva cool igrica. Znaš, ja sam majstor u njoj. Pobedit ću te lako. O, ti si ozbiljan protivnik. Oho, devojke tamo igraju neku igricu. I ja želim. Devojke, mogu li sa vama? Imamo samo 2 kontrolera, zato ne. Pa dobro. O, došla mi je ideja. I ja imam šta da igram. Samo što kod mene nije igrača konzola, već naočara za virtualnu stvarnost. Julie, dođi kod mene. O, ovdje je tako cool, sjajno. Čekaj malo, šta rade devojke? Jo, u virtualnom svijetu su. Ajmo kod njih. Devojke, želimo da igramo sa vama. Može? Ali imamo samo 2. Izvinite, nemamo šta da vam ponudimo. Što? Pa dobro, hajdemo nazad. Hoćeš da igraš? Ni meni se više ne igra. Balerino Cappuccino? Zašto ne mogu biti kao sva ostala deca iz razreda? Stalno mi se svi smeju. Već sam se umorila od stalnog maltretiranja. Šta se desilo? Balerino Cappuccino, ti si stvarna? Ali kako je to moguće? Naravno, moja mila, ti si tražila pomoć od mene. Stvarno? Meni će pomagati prava balerina Cappuccina. Tako sam srećna. Ups, moja proteza se zakačila za tvoju suknju. Izvini. Hajde da za početak sklonimo tvoje fiksne proteze. One da sigurno neće učiniti lepoticom. Uzmi ovo, pokušaj da ih odsečeš. Naravno, sad ću. Jao, klešta su se slomila. Nikad se neću osloboditi proteza. Ne brini, Liv, imam prijatelja. Asasino Cappuccino, on će ti sigurno pomoći. Hajde, ne boj se. Sečiva njegovih noževa su tako oštra da će sigurno skinuti za par sekundi tvoje proteze. Stvarno? Wow, stvarno je uspelo. Tako sam srećna. Sada mogu opušteno da ih skinem. O, da, cool. Šta je sledeće? Počela si da izgledaš mnogo bolje. U tebe će se sigurno zaljubiti najlepši dečko škole. Ali ove bubuljice su tako užasne. Kožu treba očistiti. Imam četku za lecešolju. Stop, ne, nikakvih četki. Drži pravi aparat za čišćenje kože. Njega treba samo uključiti. Pogledaj, a bubuljice na tvojoj koži nestaju u istom trenutku. O, da, super. Zašto mi je lice postalo crveno? Zato što posle treba naneti mlečnu penu. Evo, uzmi moju penu iz kapućina. Odlično! Tvoja koža se smirila i prestala je da bude tako crvena. A dalje uzmi sočiva. Treba da se rešimo naočara. Tako će biti bolje, veruj mi. Da, izgledaš prelepo. Hvala ti. Tvoja frizura? Kosa liči na slamu. Hajde da to ispravimo. Ona još i smrdi. Je li to buba švaba? Šta ona radi u tvojoj kosi? Moram hitno pozvati gusa bombardera. On treba da nam pošalje malo jaja. Evo ga! Ćao, ćao! Odlično!
sam uhvatila. Super! Liv, lezi! Sad ću ti napraviti masku od jaja za kosu. Razbit ću par jaja na tvoju kosu. Tako je. A zatim očešljati. Odlično! Kada maska odstoji na kosi par minuta, onda može da se spere. Eto, sad je tvoja kosa tako mekana. Hajde da je osušimo. Imam specijalnu kapicu. A za nju mi treba fen. Hvala. Uključujem ga. Oho, meni se glava naduvala. Pogledaj, kako smešno. Jel mogu da skinem? O, moje kose je tako lepa i mekana. A balerina kapućina, hvala ti mnogo. Tako mi je drago što ti se sviđa. Sada hajde da ti napravimo pletenice. A drži, ovo je poseban alat za pravljenje lepih kikica. A kako se to radi? A, ne ide mi balerina kapućina. O ne, hajde da ti pomognem. Inače ćeš zapetljati kosu. Eto, sad su ispale lepe pletenice. O, stvarno je spalo super. A balerina kapućina, i ja želim da se nacrtam. Jel mogu? Sad čekaj malo. Tako je. I još malo. Aha, tako si lepa. I još bukvalno par dodira. Super, sad ću seći to i zalepiti na moje nove pletenice. O, nikada nisam bila tako lepa. Wow, divno! Svaka čast! Imam iznenađenje za tebe. Cijela kutija sa šminkom. Wow, ja se nikada nisam šminkala. Baš me zanima kako je to. Želim da probam. Za početak ću uzeti puder i beauty blender. Eto ga. I stisnut ću puder na sunđerić. Tako je, što više. O, da. O, Liv, ti uopšte ne umeš da se šminkaš? Hajde da te ja svemu naučim. Za početak treba napraviti ravnomeran ten. Odlično! Ovako je već bolje. Sada treba staviti malo pudera da ti lice ne bi sijalo. O, preterala si sa puderom? Jao, šta to radiš? Prestani! Krokodilo bombardero, pomozi nam! Da, slažem se, pudera je bilo previše. A šta će biti dalje? A sada treba staviti rumenilo. Hajde dalje sama, ne pomažem ti. Vrlo rado. O, obrazi su ispali tako roze. A još ću našminkati obrve. O, da. Divno. Kako ti se čini, a? Jao, Liv, ne. Hajde da ti ja pomognem. Sad ću sve popraviti. Drži šablon. Stavi ga na obrve. A dalje popunjavaj sve senkama. Eto, sada uzmi kašiku. Sad ću ti sve objasniti. A vidiš, prislanjaš kašiku na oko. Dalje ja nanosim senke na tvoje kapke. Tako je. O, postala si tako lepa. Sad ću ti staviti malo highlightera. Eto. Izgledaš divno, draga. I ostalo je samo da izabereš boju usana. Hajde, koja ti se boja sviđa? Biraj. O da, slažem se. A roza je najbolja. Balerina kapućina i ja sam tako prelepa. Dobro mi stoji sve to. O, ti ćeš mi čak napraviti svoj kapućino. Ja sam tako srećna. Hoću da probam što pre. Wow, izgledam cool. Hvala ti. Balerina kapućina i ja također umem da plešem kao ti. Hajde da ti pokažem. Gledaj. Sad ću pasti. Zavrtelo mi se u glavi. O ne, ja sam sva u zavesi. O, ali zavesa izgleda super. Hajde da napravimo od nje suknju. Mislim da je to baš dobra ideja.
Eto! Da li mi dobro stoji, je li? Wow, Liv, ti izgledaš super u ovoj roze suknji. Ona podsjeća na moju baletsku suknju. Sada, hajde da je ulepšamo malo. Da, to je baš ono što treba. I sve ove trakice odlično izgledaju zajedno sa suknjom. A sad ti treba lep korset. Evo ga, vidi kako je dobar. Wow, izgledam čarobno. Hvala, balerino Cappuccino. Ova odeća je najbolja koju sam ikada imala. U njoj ću sigurno plesati bolje nego ranije. Sad ću te naučiti. Ponavljaj za mnom, Mila. Ovako. Sad ću. Jel tako? Da? Da, radiš sve prelepo. Svaki tvoj pokret je tako elegantan. Ja mislim da si spremna da ponovo ideš u školu. Svaka čast. U pravu si. Hvala ti još jednom. Ti si napravila od mene lepoticu. Idem sada u školu. Jedva čekam. Šta to radiš? Daj mi to! Jao, vi dečaci. O, tako lep privezak. Ko je to? Balerina Cappuccino? Ne, ja sam Liv. Ali moja odeća balerine je neverovatno lepa. Sada liči na pravu balerinu Cappuccino, jel da? Jel možemo da se slikamo? Hoću ja! Slikaj mene sa njom! Da? Pa ne. I ja mogu da napravim sebi kućicu. Eto, na đubretu sam našla idealnu kutiju. Da je otvorim. Šta? Pacov? Odakle ovde? O, kako je sladak. Fibi, plašiš ga? O, ne boj se, mali. Tako si dobar. Vidiš, Fibi, nemaš čega da se plašiš. Uzet ću ga sebi. Dobro, idi prošetaj, a ja ću početi da pravim kuću. Dakle, uzet ću nož i od kartona ću iseći sve potrebne delove. Aha, tako je. Odlično mi ide. Dakle, i ja ću imati 3 sprata. Aha, super. Sad ću zalepiti traku. I obavezno mi treba krov. Gotovo. A sad ću ofarbati svoju kućicu u belo. Imam belu farbu i malu četkicu. Da, to će dugo trajati, ali nema veze. Ja nigde ne žurim. Bitno je da će biti mnogo lepo. Polako. Aha, super. Ostalo je još malo. I unutra ću sve obojiti. Eto, moja kućica nije ništa gora od Fibine. Sjajne. Seme, dođi. Ofarbaj mi kućicu roze. Da, naravno, gospođice. Već sam pripremio farbu. Kakva lepa roze boja. Odlično. Da, to je baš ono što sam htjela. Odgovara mi. O, kako lepo curi. Svaka ti čast, Seme. Hvala. Dalje ću sama. Uzmi platu. Sada ću dodati lepe okvire na prozore. Aha. Zatim zlatan krov. I krunu pravo u centar, jer sam ja kraljica i moja lutka isto. Oho, Fibi, tvoja kućica baš lepo sija. Nema veze. I ja ću napraviti lepu fasadu svoje kuće. A za početak ću zalepiti crvene kvadratiće na nju. Kao da je od cigle. Da, tako je. Odlično sam smislila to. A krov će biti raznobojan. O, predivno. A dodat ću još par ukrasa. I lepu mašnicu. Preslatko. Moja lepa, bogata Barbika će živeti u ovoj kući. O, moja Barbika nikada u životu nije živela u ovako ogromnoj kući. Biće zabavno. Jao, ne sviđa mi se tvoja siromašna komšinica. Gladna sam, poješću sladoled. Kako je ukusan. O da, obožavam. O, već sam sve pojela. Štapić ću baciti. Šta je to bilo? O, drveni štapić. Odlično, treba će mi. Sad ću ga ofarbati. Tako je. A
Zatim ću ga zalepiti na karton. Ponovit ću tako nekoliko puta i ispašće šareni pod. Super! A zatim ću uzeti sunđere. Od njih mogu napraviti lepu fotelju. Ne treba nešto dodati. Dobro, žrtvovat ću majicu da bi fotelja bila lepa. Eto, ovako je mnogo bolje. A šta? Fotelja od sunčara? Što je? To je super ideja. Nedostaje mi mali komad majice, ali zato imam lepu fotelju za moju barbiku. A sad ću sastaviti Rubikovu kocku. To će biti lep stočić za kafu u dnevnoj sobi. Na njega ću staviti kaktus, a na pod ću staviti tepih. Okačit ću slike i police. O, da, postalo je mnogo lepše. Dodat ću nekoliko detalja, a zatim ću išarati zidove. Super! A baš sam kreativna. O, čekajte, imam sat. Okačit ću ga na zid. Da, tako je. A na drugi zid ću okačiti štivaljke. Na njih ću pričvrstiti odeću moje barbike. Eto, predivno. Sve je uspelo. A šta je kod Fibi? O, kako lepo. Htjela si da kažeš luksuzno? Da. A moja barbika ima sve najskuplje. Ovdje je najskuplji namještaj od dizajnera. Zlato i dijamantski luster. Sasvim sam zaboravila. Seme, donesi travnjak. Napravit ću lepo dvorište za moju lutku. Da, tu će biti zlatna ograda i obavezno crveni tepih. Moja barbika će biti prava zvezda, kao ja. Eto, tako je. Dobro, nema veze. I ja mogu da napravim ogradu, a bit će od štapića za sladoled. Treba ih samo zalepiti među sobom i ofarbati. Super, ispalo je prelepo. A na travnjaku ću napraviti stazu od kamenja. Da, moja barbika nije tako popularna, ali je sigurno srećna. Ajoj, kakvo siromaštvo, fuj. Ideja! Uzet ću karton i iseći vrata. Da, tako je. Stavit ću ih pravo u sredinu da podelim sobu. A dalje jednu polovinu sobe ću ofarbati u žuto, a roze i plavo. Obožavam te boje. Da, gotovo. Nastavit ću. Sada uzimam moje Lego kocke. Napravit ću od njih kadu. Čekajte, sad ćete sve vidjeti. Još malo, eto, uspelo je. Stavit ću na nju što više patkica. A na zidu će biti poster sa patkom. Tu će biti WC šolja i Lego čovečulja koji drži papir. Stavit ću još veš mašinu. A tu će biti korpa za veš. Wow, moja barbika sada ima svoje kupatilo. Ostalo smisliti nešto za drugi deo sobe. Čekaj, ja već znam. Potrebne su mi novine i seđit ću iz novina lepe fotografije i slike. Da, ovo mi odgovara. I ovo isto. A sada treba zalepiti sve na zidove. A na pod ću staviti mekani žuti tepih. Zatim krevet. A tu će biti noćni stočić. A još ću okačiti par polica. I obavezno treba napraviti balkon sa cvećem. O, to je divno. Eto, napravila sam prelepu spavaću sobu. Opet je napravila sobu od đubreta. Kod moje barbike je sve najbolje i najskuplje. Ali ove roletne ne valjaju. Bolje da napravim tobogan pravo u bazen. Moja lutka će se buditi i odmah spuštati u bazen. To je baš cool, zar ne? Hajde da vidimo. O, da, predobro. Jao, tako sam umorna. Želim da odspavam malo. Seme, pokrij me čebetom i dovrši za mene kuću. Naravno, gospođice Fibi. Na trećem spratu će biti spavaća soba. Stavit ću krevet, okačit ću sliku i staviti noćne stočiće, tako je.
Ja ću okačiti ovaj lep ukras na zid. O, da. A zalepit ću figurice medvedića i sladoled. Na trećem spratu će biti soba za žurke. Tu će uvek puštati muziku DJ. O, tako je cool. Hajde da se zabavljamo, hej! Oho, Barbika Phoebe sigurno želi da dođe na ovu žurku. Roxy, a može li ova Barbika da dođe kod vas? Šta? Ona? Pa naravno da može. Hajde da se zajedno zabavljamo. O, kako je veselo. Super. Šta je to? Kakva je to galama? Pravite žurku? Bez mene? Pa to je super! Ja obožavam da plešem! Hajde da se zabavljamo! Devojke su završile